tako. Ovako, ovaj, vidimo, gledate, pazarite ova drva. Hoće li biti pazara ovde? Ma neće, skupo ceni. Gde ćete me, ne mogu žiti, pa šta vam, nećete me, pa ne, pa neće. Od kole, ne, zato. Aha, idemo ponovno. Ovako, vidimo, pazarite ogromno drvo, šta mislite o ceni i hoćete li kupiti? Ne, da ti kažem da kupimo, nego skupo je dosta.